poštovani prijatelji, ovaj video i nekoliko narednih bit će snimljeni u Sakramentu, gde ću ja biti jedno 5-6 dana, pa ću se potruditi da napravim što je moguće više ovako interesantnih priča i interesantan prikaz ovog grada gde se ja sada nalazim prvi put, da kažem da sam ostao nekoliko dana i gde ću pokušati da obiđem što je moguće više. Ovo je naselje iz koje se sad trenutno živi i ja ću vam pokazati kasnije kako to sve izgleda. Celo ovo naselje je napravljeno isključivo samo za rentanje, znači ni jedan stan, ni jedan kondominijum se ne prodaje, uglavnom se samo iznajmljuju, jer je potreba za tim stanovima u zadnje vreme jako, jako velika, a pogotovo sad posle korone, kada je masa ljudi koja živi u San Francisku i koja sada može da radi ono remote, može da radi online, znači svi ti programeri i tako dalje imaju mogućnost da možda čak i 3-4 dana, a možda čak i cele nedelje rade od kuće. Masa ljudi je zbog izuzetno velike kirije koja je u San Francisku, jer kako kažu neki ljudi, u San Francisku za garsonjeru treba platiš koliko ovde u Sakramentu za dvosobnu ili trosoban stan ili čak šta više neku manju kuću, zavisno od koje erije, gde se to kupuje i gde se renta. Ali u svakom slučaju se jako puno, jako je velika potražnja za stanovima, za stanovanjem i cene su skočile kao i svuda, mislim, ono, u zadnje vreme sve je to bilo nenormalno, do nedavno su cene rasle non stop, sada je to, taj porast cena stao zbog povećane kamatne stope koja je sada preko 5% i to se na neke cifre milionske, da je prosečan neki stan, kuća je tu od 700.000 do milion dolara ovde u Sakramentu, pa ta razlika od 1% pa čak i procenat znači puno. Evo ovde se nalazi Capitol Building i park u okolini Capitol Buildinga. Došli smo da posetimo taj deo. Capitol Building je glavna zgrada, znači zgrada gde je guverner, gde su sve te veće administrativne službe koje menadžuju državu Kaliforniju, koja je jedna od bogatijih država u celom svetu. Koliko je bogata jednog dana, pričat ćemo i o tome, ali kada bi se Kalifornija odvojila, bila bi zaista među prvih 20-30 država po bogatstvu. U svakom slučaju, Sacramento kao grad je vrlo interesantan, jer to je grad koji je nastao za vreme te velike jurnjave za zlatom, taj gold rush koji je bio pre nekih 150 godina i više, i u okolini Sacramento se nalazi puno tih manjih gradića gde su dolazili ti ljudi da kopaju zlato, da pokušaju da nađu neku sreću i neko bogatstvo. Masa naših ljudi se nalazi u jednom malom gradiću, Jacksonu, koji ću ja posetiti. Ne verujem da će stići ovaj put, ali kad budem dolazio sledeći put u Sacramento i u Oeriju, posetit ću i taj Jackson. Evo, ovo je park u okolini Capitol Buildinga, koji je zaista jako dobar. I pročitao sam jedan vrlo interesantan podatak vezano za drveće u Sacramentu. U samom gradu Sacramento i, znači, tim granicama koje se podrazumeva i kao Sacramento, kao grad, ima skoro milion drveta zasađenih. Kako kažu ljudi, bolju hladovinu vam pravi drvo nego bilo kakva nasrešnica ili šta ja znam šta sve ljudi rade da bi napravili sebi hlad. Tako da je Sacramento grad drveća i kažu da ima više od 200 različitih vrsta drveća. Drveće je dovoženo iz svih, sa svih strana sveta i u ovom parku se nalazi jako puno toga. Na svakom drvetu ima i tablica, svi su oni zavedeni pod nekim rednim brojem i piše ono koja je vrsta, odakle je dovežena i tako dalje. Mislim, vrlo interesantan i mnogo lep park i zaista bilo lepo uživati i šetati se ovde. U odnosu na Los Angeles, koji je isto tako lep grad, sunčan, topao i tako dalje, ali nema zelenila uopšte, ima tih palmi koje su visoke kao motke, koje ne prave nikakav hlad i kad pogledaš pravo ti kažem, nije nikako drvo. A najveći problem kod palmi je kad se osuše grana i kad ta grana padne, ne daj Bože da ti padne na glavu ili bilo gde ubijate na licu mesta, jer to je jako, jako teško. Ovo je, znači, početak tog parka. Nisam primetio nešto puno tih homlesa. Bilo ih je možda 2-3 koje sam samo video, ali to je onako čisto, ljudi sede na klupi,
nije to kao što je u LA gde naprave na klupi svoje spavaću i dnevnu sobu i sve što imaju nose sa sobom. Ovde je to izgleda malo bolje uređeno, ili ih nema, ili je država nešto uradila da im pomogne da oni jednostavno ne budu na ulici. I bila bi sramota da ovde gde je centar administrativni države, najbogatiji, jedna od bogatijih država i možda najbogatiji u Americi, bude puno tih homlesa. Evo, vidite kako je to lepo zelenilo i stvarno lep park. Mnogo lep park i ima tu par nekih spomenika koje sam ja snimio. Sad ćete vidjeti jedan koji je napravljen tu u blizini kao memorijalni spomenik za vatrogasce koji su izginuli u požarima kojih je, nažalost, u Kaliforniji bilo jako puno. I gotovo, evo, i sad kad krene ova letnja sezona, očekuje se isto da će krenuti tu nekakvi požari. I sad ti požari uglavnom su tamo po nekim šumama gde ima dosta onih bršljenova i gde ima dosta, gde nije drveće tako zeleno kao što je ovo ovde. Evo, ovo je taj memorialni mali park posvećen vatrogascima koji su izginuli, izgleda zaista lepo. Inače, biti vatrogasac u Americi, to je po meni jedan od boljih poslova. Da vam pravo kažem, mislim, policajci imaju stalno otvoreno radno mesto. Znači, svaka policijska uprava prima zaposlene non stop i tu je neka početna plata 180.000 dolara, 100.000 dolara, ali otprilike da taj posao nije toliko siguran i nije, ne da nije siguran, mislim, opasan je posao. Opasan je posao biti policajac u Americi. Ako si u nekom na Beverly Hillsu, nije opasan, ali ako si ti u istočnom Los Angelesu ili u South Centralu ili u Comptonu, tu biti policajac, to ti je kao da si meta. Evo, ovo je taj spomenik poginulim vatrogascima i ovde se nalazi jedna spomen ploča koja ima spisak svih ljudi koji su, eto, u zadnjih ne znam koliko vremena izgubili svoj život na zadatku gasveći požare, kojih je, kažem, u Kaliforniji ima svake godine par dva puta. To se desi u jesen i u proleće, početkom leta. Da li se to samo od sebe pali ili to neko pomaže, ne znam stvarno, ali nešto mi sve čini da pomaže. Inače, sam grad Sacramento ima populaciju oko 500.000 ljudi, što onako nije baš nešto prevelik, mislim, on je ono pola miliona, toliko ima Long Beach deo, u stvari grad gde ja živim 460.000, tako da Sacramento kao Sacramento nije nešto mnogo veliki, ali je, ajde da kažemo, ok. Prosečna cena kuća, ovo je sad neka statistika koju sam ja našao od pre par godina, možda ili od prošle godine, je od 435 do 685 hiljada dolara, mislim, 450 do 700 hiljada, ali mislim da je to sad dosta povećano, jer ova novogradnja koja se sad gradi, ja mislim da tu ide od 800 hiljada pa naviše. Ali u svakom slučaju mnogo jeftinije nego što je to San Francisco, nego što je to Los Angeles. Jer jedan moj prijatelj je uskoro, mislim, kupio je kuću pre par meseci, sad čeka da se kuća sagradi. Ta kuća će biti, početna cena je bila nešto oko 900 hiljada, ali izaći sa nekim upgradeom, sa nekim nadogradnjom na 1.050.000. Takva kuća u Los Angelesu 2.5 miliona najmanje. A verujte mi da ovde je to mnogo lepše i ko ima dobar posao, to je milina. E sad, ono što sam čuo što se tiče zapošljavanja u Sacramentu, znači postoje te državne službe, ovde ili radiš za državu ili radiš za neke bolnice ili živiš van Sacramenta i baviš se nekim farmerskim biznisom. Jedan moj prijatelj s kojim sam se dogovorio u ponedeljak da se nađem u tom gradiću Live Oak, to je Milan Tica, kojim sam ja trebao davno da napravim intervju, ali nekako gužva je uvek ima puno posla, pa da od tog intervjua još nije došlo, ali će doći ovaj, najverovatnije u ponedeljak, ja ću dodati do njega da snimim te njegove plantaže koje on ima. Čovjek se bavi poljoprivredom, ima velike plantaže i orasa i šljiva i šta ti ja znam svega, pa kad to budem snimio i pokazao, vidjet ćete kako to izgleda. Inače, njegov sin je bio gradonačelnik tog malog gradića,
više nije, sada se bavi porodičnim biznisom, a oni imaju nekoliko porodičnih biznisa, pa ćete videti kako to sve izgleda. U svakom slučaju, vrlo interesantan Sakramento, ukoliko imate dobrog vodiča da vam pokaže ono što treba, a ima stvarno svega i svačega. Znači, ja sam juče u stvari snimio to, taj Capitol Building, ovo je sada park ispred Capitol Buildinga, kasnije u sledećem videu ćete vidjeti kako to izgleda unutra, a neki naredni video će vam pokazati kako izgleda taj stari Sakramento. Taj stari Sakramento je ta železnička stanica koja je bila glavna za prevoz ljudi i svega. Sve to izgleda dosta dobro, mislim, ovde u Americi se ljudi trude da sačuvaju tako neke stare istorijske objekte. Ovo je pogled s polja sa toj glavne skupštine i Capitol Building, znači glavna zgrada u Kaliforniji. Ovde je guverner, ovde su Secretary of State, ovde su mnoge ofisi koje izdaju te dozvole kalifornijske. Tu sam ja dobio i svoju dozvolu iz ove zgrade, otprilike za moj kontraktorski biznis Electrical. Nedavno sam otvorio i non-profit organizaciju koja isto iz ove zgrade je stigla ta registracija i taj broj, tako da to je znači centar Kalifornije i centar svega onoga, svih mogućih biznisa. Znači u okolini ovih zgrada ima verovatno još tih nekih drugih propratnih administrativnih zgrada, ali to je otprilike to. Znači mnogo je lep park i ono što je zaista lepo, ono, može čovjek da se šeta, pa čak šta više, može i da uđe da pogleda neke delove ovog Capitol Buildinga, a taj video ćete videti u narednom videu kad budem izmontirao. Ja ne znam da li u Srbiji može da se uđe u skupštinu ili tako negde da dođeš kao građanin ili kao turista da pogledaš, ne znam, možda i može, možda i ne može, verovatno ja to nisam nikada tražio, mada sam živeo ceo život blizu skupštine, bukvalno na dve ulice do skupštine, gde sam se kao dete sankao ispred tamo nekih brdića i tako dalje, ali to je to. A ovo ovde što sad vidimo, to su Caltrans radnici, to je kompanija koja se bavi održavanjem Los Angelesa, ne Los Angelesa, Sakramenta i Caltrans, to je bada isto i prevoz, velika gradska kompanija, i oni su ovde imali taj neki memorialni susret da spomenu sve te ljude koji su, eto, poginuli za vreme rada ili koji su bili članovi te kompanije Caltrans. Sve je to bilo lepo, jedino što su oni došli svi sa svojim kamionima i zakrčili su bukvalno ceo ovaj kraj. Videli ste mi kad smo dolazili, to je u dva reda stajalo na jednoj strani, a ispred same zgrade, znači s ove strane ulice, ta ulica je bila zatvorena, malte nekoliko je tu bilo parkirano, ali dobro, to je valjda taj način da oni to proslave. Oni su prekinuli svoj rad par sati i došli ovde da pokažu koliko su veliki, koliko su moćni. To su inače sve junijske kompanije, a raditi za juniju u Americi je jako lepo. Jako lepo biti junijski radnik, jer tu te štite neka ta pravila, neki zakoni, i plata, minimalna plata je ograničena na neki minimum, tako da i beneficije su jako dobre. Ja sam bio jedne godine član električarske junije ovde u Americi, međutim to je bilo posle 2001. September 11. kada je bio, i tih godinu dana nije bilo posla maltene nigde, koliko je sve bilo stalo. I kad su me zvali da počnem da radim, ja sam među vremenom već našao mnogo bolji posao i mnogo plaćeniji, ali nije junijski. Da sam tim slučajem ostao u juniji, ja bi sada bio sa dobrom penzijom, jer junija i sve te kompanije obično vole da rade overtime, da rade prekovremeno, a svaki taj prekovremeni rad u velikim kompanijama se plaća 50%, noćni rad maltene 100% više, tako da ima tu zarade. Kažem vam, junijski električar u Americi možda zaradi od 120 do 150 hiljada dolara godišnje, to je mesečna plata 10-15 hiljada, 10, 12, 13, 15 hiljada, mislim, bude dosta par. E sad, ja nisam, ja sam privatnik, ali šta da radiš, sve ima svoje. Tako da, evo, mi smo sad polako krenuli prema ulazu, da vidimo, da uđemo, da pogledamo malo kako izgleda taj Capitol Building iznutra.
ovo ispred, ovo zeleno, to je veliki generator, to je otprilike kad rade oni neke te električne stvari, da ne bi zgrada ostala bez struje, mora da se priključi generator i da se to nekako bajpasuje, što bi rekli, da ne nestaje struje. Inače, u zadnje vreme mnogi i ovi bogati su u Americi uplašili, pa su počeli da ograđuju i te solarne panele sa baterijskim onim, sa baterijama velikim, teslinim i nekim drugim, koje mogu da vas bukvalno par dana ono premoste ukoliko nestane struje, da vam daju dovoljno struje za one najosnovnije stvari, da ne biste morali da, eto, budete u mraku. Evo, to bi bilo sve u ovom današnjem videu. Nadam se da ste uživali, nadam se da nisam bio mnogo dosadan i potrudit ću se da vam u sledećem videu pokažem kako to izgleda u Capitol buildingu i neke druge strane ovde u Sakramentu. Sakramento, kažem, mnogo lep grad, grad drveća, grad zelenila i grad zaista kvalitetnog vazduha. Jedini problem je voda u Sakramentu nije dobra, puna je mineralna i dosta je tvrda, tako da gde god ostanu neke kapljice, to se stvara takav kamenac da to nije normalno. Sve vas puno pozdravljam, do sledećeg videa.